Dobrodošli u svet zadivljujućih životinskih beba. Putuješ malo po uspomenama, Henry? Jesi li ikada video ovako slatku malu bebu? O, Bože, zar nisam bio presladak? Baš si bio lep, Henry. Bio sam i više nego lep. Bio sam prelep. Henry, šta će ti tako lica? A to, moj rođak ih je doneo. Nemoj da mi kažeš da si danas nečija dadilja. Da, da, vrlo važno. Hej, Henry, šta se dešava? Ha? Wow, mislim da ti neće biti lako. Hoće li, molit ću neko da mi pomogne. Izgleda da ti je potrebna pomoć, Henry. Da. Znaš li nešto o bebama? Pa, ja sam bio beba, nekada. Ali gajanje beba nije ni malo jednostavno. Možeš mnogo toga da naučiš ako gledaš neverovatne bebe životinje i njihove roditelje. Ne, šta tu može da bude teško? Bebe samo treba da izgledaju slatko. Treba im i hranjenje. I kupanje. Mnoge životinske bebe dolaze na svet na neverovatan način. Neke su velike bebe. Neke su mali đavolčići. Ali sve one imaju nešto zajedničko. Mamu. Je li ovo mama miša? Ne, to je mama torbara. Izvinjavam se, o kakvim torbama je reč? Torbar, Henry. To je životinja koja nosi svoje bebe u torbi. Lako je nositi jednu bebu. Ali ako ih imaš ovoliko puno, to može biti pravi izazov. Wow, kakav smor! Smiri se, mali. Konačno. Henry, mislim da moraš bolje da brineš o bebi. Bebe ovo, bebe ono, bit će mu dobro. Nisam baš siguran. Mame životinje mnogo više brinu o svojim bebama. Kao ovi australijski kenguri. Torbari, jel' tako? Tako je, Henry. Oni čuvaju svoje bebe u torbama. Prvo mama mora da pomogne bebi da pronađe put iz kanala do torbe. I zato liže put da bi ga beba pratila. Kad uđe unutra, to sićušno stvorenje se prilepi za svoju mamu i počinje da pije njeno bogato mleko. Kako je sićušno! Ali ne zadugo. Čak i kad poraste, i dalje uživa u bezbednosti mamine torbe. Na taj način su bebe zaštićene od predatora sve dok ne budu mogle same da se brinu o sebi. Kako je to dobra mama! E pa evo još jedne dobre mame. Pauk Amorobius. Ona bukvalno posveti svoj život svojim bebama paučićima. Izgleda kao puno gladnih usta. Šta oni jedu? Nju. Molim? Da, oni i nju jedu. Ma nemoj da me zezaš, jel to šala? Nije šala. Ona je mama koja se potpuno žrtvuje. Daje svoj život da bi njene bebe mogle lepo da započnu svoje živote. Wow! Ali nisu svi roditelji tako brižni. Jedno od ovih jaja ne pripada ovde. Kukavica izleže svoje jaje u gnezdu druge ptice.
Vlasnik tog gnezda je prevaren misleći da ima još jedan razlog više za radost. Ali to je suludo! Misliš, to je lukavo? Beba kukavica se izleže u gnezdu punom manjih jaja i ne gubi vreme, već se odmah otarasi konkurencije. Za samo par nedelja kukavica će narasti i biti duplo veća od roditelja usvojitelja. Kolika usta! Ne jede kao ptica! Kad je star nekoliko nedelja i kad se najede do sitosti, on se oprosti od roditelja usvojitelja i ostavlja ih same bez njihovih vlastitih beba. Henry, mislim da je gladan. I on ja. Pogledaj samo moj ručak. Šta misliš, šta beba voli? Dobro razmišljaš. Hajde, učini sad nešto. U redu. Hej! Deca, šta čovek da radi? Mislim da možeš malo da se opustiš, Henry. Posle jela, bebe obično spavaju. Hej, Henry, gde ćeš? Dobro je on. Kad se vratim, i dalje će biti tu. Hej! Oh, ne, Henry. Bebama treba mnogo više pažnje. Ove mame lavovi žele samo da se odmore posle napornog dana provedenog u lovu. Ali mladunac ima druge planove. Zabava! Rvanje sa mlađom sestrom je jedno. Ali nerviranje mame, to je zabavna igra. Mama možda izgleda ljuto, ali ona zna da se grubom igrom njeni mladunci uče veštinama koje će im biti važne kad porastu. A posle zabave, mleko! Mamino mleko je bogato mastima, pa ima visoku energetsku vrednost za mladunce koje brzo rastu. Svi sisari doje svoje bebe i svako proizvodi mleko koje ima jedinstvenu formulu za tu vrstu sisara. Neverovatno! A posle toliko mleka ima da leže naokolo do kraja dana! Ali to što uđe unutra, mora i da izađe. Molim? Ova beba krtica mora da ide u toalet. Hoćeš da kažeš da tamo dole imaju kupatila? Ne baš, ali postoji podzemna prostorija u koju se vode bebe i ona je odvojena od mesta gde jedu i spavaju. Hej, baš vode računa o higijeni! Odrasli vode decu napred-nazad sve dok oni sami ne nađu put. Posle toga, bebe mogu da se vrate u odaju za jelo i tu navale na hranu. Nadam se da su oprali šape.
Henry, vreme je za tvoj specijalni izveštaj. Henry, vreme je za tvoj izveštaj. Dođi ovamo, spreman si, zar ne? Sad? Čekamo tvoj izveštaj o morskim konjima. Spreman si, zar ne? Moliću lepo. Potpuno sam spreman da vam pričam o tome odakle dolaze bebe morski konjići. To je tvoj izveštaj. Naravno. Mnogi ljudi imaju pogrešnu predstavu o bebama. Stvarno? Da, a naročito o bebama morskih konjeva. Mnogi ljudi misle da se bebe pronalaze u glavicama kupusa. E, oni greše. Drugi misle da ih donose rode. Smešno. Jedan momak mi je rekao da se bebe mogu naručiti ako skupiš dovoljno bodova na nagradnoj igri. Iz čokolina. Otkačeno. Zato dozvolite da vam kažem odakle bebe zaista dolaze. Pa naravno iz jaja. Njihove mame izležu jaja ili čuvaju jaja u telu dok ne dođe vreme da se bebe rode, a onda gura... Henry, zar nismo govorili o bebama morskog konja? Pa bebe morskog konja su jedine koje ne dolaze iz tela njihove mame. Zato što su morski konji magični. O ne. Kad mami i tate morski konji žele bebu, oni idu u kupovinu u morski tržni centar. Tamo kupe sve specijalne magične sastojke, kao na primjer zelene bisere, ružičaste alge i potkovicu za sreću, naravno. Sve te stvari oni donesu u svoju kućicu od algi i pažljivo odmere sastojke u jednu ogromnu teglu za kolače. Ali prvo moraju da se sete da izvade kolače odatle. Pošto je tegla za kolače već puna morske vode, ne moraju da dodaju soli, pošto je tako ogromna, mogu da mešaju sastojke plivanjem naokolo. Morski konji stave poklopac na tepsiju i ostave je na polici. 3 nedelje kasnije čuju kako nešto lupka unutar tegle, skinu poklopac i odjednom ih tu čeka nova beba. Neverovatno. Zar ne? Zamisli samo kako oni rađaju decu i to bez guranja i... Da, hvala ti, Henry. Eto, to je moj izveštaj, kad gušter kaže, on ne laže. Stvarno misliš da će neko poverovati u to? Da. Dobar pokušaj, Henry, ali bit ćeš iznenađen da je zapravo situacija i neobičnija od tvoje priče. U stvari, mužjak morskog konja donosi bebe na svet. Ha? Nakon neverovatnog udvaračkog plesa, ženka morskog konja stavlja oko 200 fertilisanih jaja u specijalni džep koji se nalazi sa prednje strane mužjaka. Pogledaj koliko je narastao. Izvinjavam se, ali to je neverovatno. I iscrpljujuće. Mužjak postaje sve deblji kako beba raste sve dok jednog dana ne bude spreman da izađe. Kakav tata! Kad se bebe rode, one plutaju i započinju svoj život. Beba morski konj je izuzetno samostalna. Mnogi roditelji i sveta životinja moraju mnogo duže da štite svoje bebe. Hej! Pažljivo, Henry. Majke patke su izuzetno zaštitnički raspoložene. Možda i nisam baš najbolje čuvao ovo dete, nadoknadit ću mu to. Dolazi ovamo, mali. Mislim da ti je oprostio, Henry. Skači! Dobra ideja. Ipak je on samo jedan mališa. Idemo! Sjajna ideja, ali ovoga se niko nikada nije setio. Henry, ipak se neko setio pre tebe. Osim što nose svoje bebe na leđima, škorpioni imaju i smrtonosnu žaoku za zaštitu. Moraću da poradim na tome. Roditelji brinu o svojim bebama na mnogo drugih načina, a ne samo pomoću smrtonosnog oružja. Ovaj mužjak australijske ptice, džakana, brižno motri na svoje mladunce dok se igraju po lokvanjima. Kako su slatki, kako su mali, pufnasti i medeni. Ali su također i u smrtnoj opasnosti. Od čega? Od onog gladnog pitona. Jau! Kakva zmijurina! Zašto taj dosadni piton ne napada nekog sebi ravnog? Ne brini. Tata je video opasnost i signalizira svojim ptićima. Požurite! Čekaj malo, a sad nije vreme za disko!
Ne igra on, već je odvukao pažnju zmiji da bi bebe mogle da pobegnu. Wow! E to ja zovem opasan ples! Hej, ona sardina izgleda jako zločesto! Nije to sardina, to je amazonska riba aruana. Neka hvala, ne bih da se upoznajemo. Izgleda da je gladan. Bebo, pazi, aruana hoće da te zgazi! Nisi u pravu, Henry, ova riba je grabljivica, a ne aruana. Ali, pogledaj, on jede bebe. Vidiš, pune su mu usta. Da, puno su mu usta, ali ne bi ih pojao. To su njegove bebe i jednostavno se kriju od grabljivica u tatinim ustima. O bože, kakva čudna porodica! Neverovatna zlatna guštarovska nagrada za najneverovatniju životinjsku bebu! Treće mesto i bronzana medalja ide bebi žirafe koja mora da preživi pad sa velike visine čim se rodi! Jao! Drugo mesto, srebro, ide bebi belog kita. Kitovi imaju najveće bebe na celom svetu, najveće bebe koje je Eiko ikada video! Ali moja zlatna guštarovska nagrada za najneverovatniju bebu životinju ide afričkom lovačkom psu. Zašto si njega odabrao, Henry? Odlučio sam da odam priznanje kolegi neverovatnom babysiteru. Afrički lovački pas zaista brine o svojim štencima. Pogledaj samo koliko ih ima, a čak nisu sve njena deca. Nisu? Ne, dok ostatak čopora lovi, jedna ženka je odabrana da doji i brine o bebama svih ostalih pasa da bi oni mogli da idu da nađu hranu. Pseće obdanište! Ej, pusti mi rep, s mesta! Čuješ li? Babysitter odahne kada prva mama dođe kući. Ona donosi ukusnu užinu od mesa koje je sažvakala za svoje mladunce. Hej momci, vreme je za žvakanje! Hajde! Kada završi smenu, babysitter odlazi negde gde će naći mir i tišinu. Isti je slučaj sa mnom. Izgleda da ti ovdje sve pod kontrolom, Henry. Aha, ovo čuvanje dece je prosto ko pasulj, napravio sam čitavu nauku od toga. Henry! Vidiš, ja sam prirodni talenat za čuvanje beba. Ali... O ne! Ide mi od ruke! Da, kako da ne. Bebe nekada hoće da se igraju, Henry. Tako životinje uče kroz igru, kao ovi crni medvedi.
To je samo igra, ali ih uči veštinama koje će im trebati kad odrastu. Bebe mede ostaju sa mamom dok ne napune 2 godine, a onda moraju da stanu na sopstvene medveđe noge. Mogli bi da probaju sa sandalama. Ili patikama. Jer će morati da trče i bore se da bi preživjeli kada odrastu. A vežbanje napada i odbrane kroz igru će im dati veštinu i snagu koja im treba. Neko je pio moju vodu. Mislim da ovo ne mogu više da podnesem. Neko je jeo moju hranu. I još uvijek je tu. I bit će tu još 2 godine dok ne nauče da se brinu o sebi. Medveđa posla! Igranje je zabavno, ali također pomaže ostalim vrstama životinja da nađu svoje mjesto u društvu. Mladi pavijani provode dosta vremena u druženju što im pomaže da shvate koji drugari su druželjubivi, a koji nisu. Izgleda da se ovo dvoje lepo slažu. Ali šta je sa onima gore? Igranje pomaže pavijanima da nauče vrednost drugarstva i udruživanja. A ako nešto krene naopako, mogu se vratiti roditeljima. Tako izgleda kad ti se nakači majmun. Igranje i učenje, druženje u svakodnevnim kontaktima. Sve to pomaže mladim pavijanima da od samog početka nađu svoje mjesto u društvu. Znači sve počinje kad si jako mali. Naravno, bebe su početak. Ako ih dobro vaspitaš, ceo život će im biti mnogo lakši. Henry, šta je sve ovo? Pa, pošto znam sve o bebama, otvorio sam svoje obdanište. Samo mi ne ide od ruke da ih postavim u red. Bravo, Henry, svaka čast. Recite, ptičica. E, to su neverovatne bebe životinje. Zdravo, Henry. Došli u svet zadivljujućih životinskih putovanja. Zdravo, Henry. Malo kaskaš po globusu. Aha. E, pa nisi sam. Širom sveta životinje moraju biti u pokretu i danju i noću. Ovo kaskanje po globusu je jako naporno. Treba mi hladno piće i odmor. Sunce, more, pesak. Nisko leteći papagaj. Ej! Životinje putuju s važnim razlogom da nađu vodu i hranu ili kako bi se razmnožavale. Henry, jesi li dobro? Mislim da jesam. Dobro je. Henry, budi oprezan. Oprezan? Hoću malo da živim.
da proputujem sada mora gušter u svakoj luci. Znaš, gušteri sam hoće da se zabavljaju. Ne žive svi tako gušterovski ležarno kao ti. Mnoge životinje nemaju drugog izbora osim da putuju. Izvinjavam se, on ne ide brzo. Ona, Henry, ovo je ženka zelene kornjače. Mužjaci nikad ne izlaze na obalu. Ona je upravo završila sa polaganjem svojih jaja u peščanoj plaži. Morala je da pliva na hiljade kilometara da bi to uradila. Kornjače polažu svoje jaja na istoj plaži na kojoj su i one same rođene, čak i ako to znači da moraju da plivaju nedeljama da bi tamo stigle. Zašto? Niko ne zna. I dok neke životinje putuju u vodi, mnoge druge idu na zadivljujuća putovanja da bi našli vodu. Svim životinjama treba voda da bi preživele. Hej, momci, nabavite slamku! E, tako je već bolje! Slonovi piju više od 20 galona vode dnevno. Ali neke životinje ne mogu da doputuju do vode, pa voda dolazi njima. Ovaj peščani tetreb ima kod kuće bebe koje moraju da piju, ali to je kilometrima udaljeno odavde. Tata poleti, uroni u bazen, zatim leti natrag kući sa svojim perijem punim kapi vode. On donosi sa svakog putovanja količinu vode jednako jednoj punoj čaši. I tako bebe u pustinji dobijaju vodu koja im je potrebna pijući sa perija tatinih grudi. Peščani tetrebi su retke ptice na svetu koje to mogu. Kao pernata lizalica, jel tako, čale? Ali kad nestane vode, neke životinje krenu i na duže putovanje. Ovi gnuji su u beskrajnom lovu za hranom i vodom, prateći dragocene kiše. Kako znaju gde treba da idu? Gnuji ne moraju da vide kišu. Oni mogu da je namirišu na kilometre. Wow! Ja baš olako shvatam slavinu. Baš je teško odlučiti šta da ponesem. A? Pitam se, šta životinje nose na svoje putovanja? One nemaju prtljak, to bi ih samo usporilo. Da, ali moraš biti spreman na sve. Ko zna šta će sve susreti na svojim putovanjima? To je tačno, možda sretneš svog galeba i snova. Vrlo smešno. Idem na ostrvo i snova gde ću piti hladne milkshake-ove od kokosa po ceo dan i neću imati briga. Zemlja zove Henrya, saberi se, nisu sva putovanja bezbedna. U stvari, na nekim mestima ima opasnih predatora, dok na drugim mestima ima... Jao! Zečeva ubica, jesi li siguran? Ne, ali znam da putovanja nekih životinja jeste pitanje života i smrti. Evo opet gnuo, još uvijek putuje. Hej, znam to lice! To je gepard! Bolje bi im bilo da se pripaze! Svako mesto na koje idu gnuji je dom nekoga ko želi da ih pojede. U ovom slučaju to je gepard. Najbrži sprinter na svetu, mogu trčati 65 km na čas. To je neverovatno! Kako će gnuji pobeći? Njihova bezbednost leži u brojnosti i oni nastavljaju da se kreću prateći kišu, ali neke životinje ne moraju da putuju. One samo čekaju svoju hranu da doputuje do njih. U pećinu puno slepih miševa! Zašto neki ljudi mrze slepe miševe? Ne znam, ali evo nekoga ko obožava da ih jede. Zmija! Piton, Henry, i to veoma gladan. Ova pećina u Australiji je dom preko pola miliona slepih miševa, koji idu u noćno putovanje da nađu hranu. Ako smija ostane mirna, slepi miševi će pomisliti da je to samo deo kamena ili grana. Dok ne bude suviše kasno. Počeo si da kapiraš, Henry. To je bilo poslednje putovanje za jednog slepog miša. Piton može celog da ga proguta. Svaki put kad slepi miševi lete iz pećine i ulaze u nju, oni rizikuju svoj život. Mnoge druge životinje idu na opasne puteve da bi našle hranu. Izgleda da ovaj miš ne želi da rizikuje, osim možda da izbode stopala. Tako je. Kaktus miš mudro putuje kroz bolje kaktusa i to ga štiti dok traži seme za jelo. Od koga ga štiti? Od njega, od zvečarke.
kako može da vidi ovako malog lika? Mislio sam da zmije imaju loš vid. To je tačno. On ne može dobro da vidi očima. Ali specijalni organi osetljivi na toplotu u glavi zvečarke mogu da osete gde je miš. Ali ovog mališu na putu, ka hrani štite bodlje kaktusa, zmija ne želi da ima posla sa njima. Izgleda da je miš dokazao šta je hteo. Jeste. Zmija shvata da je njen plen dobro zaštićen i bezbedan među oštrim bodljama. Ej, Henry, znaš li gde ideš? Gde god hoću. Ali znaš li gde ćeš? Ne smem da kažem. Zapravo, nisam siguran. Da ti pravo kažem, mislim da sam se izgubio. Nemam pojma gde sam. Ali instinkti mi govore da je vreme za ručak. Kad imaš sumnju, jedi. Dovoljno je loše samo da se izgubiš. Barem ne moram da budem izgubljen i gladan. Šta on hoće? Tebe, Henry. Izlaz, idemo levo. Dobar instinkt, Henry, ali ovaj južnoamerički kajman lovi nešto krupnije od tebe. Nešto krupnije? Kao gnua? Da. A oni i dalje nastavljaju da se kreću u potrazi za hranom. Ali ovaj gladni krokodil ih čeka. I on voli gnue. Ali to mi je dobro za gnue. Gnui očajnički žele vodu nakon dugačkog putovanja. Sada krokodili znaju da su oni ranjivi na ivici vode. I zato ih čekaju. Pazi! Hej, pogledaj! Beže! Na vreme sam ih upozorio! Ali krokodil je i dalje gladan. Gnui moraju da piju, ili će umreti. I treba im sveža trava koja je preko puta reke. Da li gnui imaju kanue? Ne znam. I dalje moraju da prođu pored krokodila. Njihov opasan put još nije završen. Na sreću, drugim životinjama je lakše da nađu hranu. Ovaj slon u jugoistočnoj Aziji uopšte ne mora da putuje. Zašto svuda nose svoje surle sa sobom? Henry, molim te. Ovaj gibon verovatno misli da slon ima sreće. Zašto? Zato što je svaki deo vegetacije u ovoj džungli za slona. Wow! Salata od zida do zida! Što jedu giboni? Voće sa drveća uglavnom. Ali uskoro su pojeli svo voće iz tog područja, pa moraju da se kreću ka novim delovima šume. Hej, da li je ovo olimpijski sport? Jubi! Njemu dajem 10 poena! Njihove ruke su duplo duže od tela, a šake su im kao kuke što im pomaže da skaču iz drveta na drvo. Oni prelaze ogromne delove džungle u potrazi za hranom. Vreme za igranje na majmunskim šankovima! Odmor nikad ne prestaje! U svetu životinja nema većeg akrobata od gibona, koji se njišu među drvećem. I ne samo da se njišu, već u svoji pevaju. Oni tako komuniciraju. Pevači koji se njišu, neverovatno! Ovde u Amazonu se odvija jako puno putovanje među životinjama. Amazon! To je stvarno neverovatno! Da, to je Amazon. Najveća reka na svetu sa najraznolikijim vrstama riba.
Ove ribe, koje se zovu aruane, su poznate kod lokalnog stanovništva kao vodeni majmuni. Iako provode veliki deo vremena u pokretu, njihovo putovanje u potrazi za hranom je jako kratko. Zašto ih zovu majmuni? Vidjet ćeš. Ja ne vidim ništa za jelo u ovoj reci. Samo pažljivo gledaj, Henry. Wow, leteće ribe! Ne, skačuće ribe. Oj, pauk baš ima sreće. Ne zadugo. Idemo opet, pogledajmo ponovo. Riba aruana savija svoje telo i odjednom iskače iz vode kao odmotani feder da zgrabi svog insekta. Taman kad si pomislio da je bezbedno sedeti na listu. Pingvini su poznati po svojim velikim putovanjima. Wow, pogledaj im smokinge, sigurno putuju luksuznom klasom. Grešiš, ovo su mužjaci i ženke magelanski pingvini koji se spremaju na putovanje uzbrdu da bi nahranili svoje mladunce. Baš je slatkiš. On je u stvari jako gladan. Izgleda da odrasli pingvin povraća. Misliš, izbacuje hranu iz usta, Henry? Izvinjavam se. Ovaj odrasli pingvin je progutao puno lignji i sipa u moru i sad ih vraća iz stomaka u usta svojih malih da bi oni jeli. Čak i galeb hoće malo. Neverovatno. Onda celo putovanje počinje iznova. Hoćeš da kažeš da se vraćaju u more? Tako je, vraćaju se svoje deci, a onda opet u more. Magelanski pingvini preplivaju svake godine veliki broj kilometara da bi se vratili na ove plaže u Patagoniji, na samom vrhu Južne Amerike. More deluje jako hladno. Ta voda ima oko 13 stepeni, što je oko 40 stepeni hladnije od njihove telesne temperature. Brrr! Pingvini, žurka za 10.000 lica, vaš to je spreman. Večera je postavljena. Specijalni izveštaj. Henry, vreme je za tvoj izveštaj. Dolazi ovamo. Spreman si, zar ne? Sad? U redu, Henry. Čekamo tvoj izveštaj o ribi iz porodice glavoča, koja se zove Čikov. Da, pričat ću u Čikovu kako on preskače blato. Gde su mi beleške? Čikov. To su ribe koje žive u močvarama mangrova duž tropskih obala Indijskog i Pacifičkog okeana. One su dugačke kao pola hot doga i mogu da skakuću naokolo po kopnu kao skakutava zrna pasulja. To su pravi pomorci, srećni su samo kad su na brodu. Stvarno? Samo ima jedan mali problem, njihovi brodovi su napravljeni od blata. Od blata? Da, kad se pomešaju blato i voda, blato se rastvara brže nego što možeš da kažeš brodski prozor. Jednog trenutka naši riblji drugari plove po plavom okeanu, već sljedećeg trenutka potonu. Nažalost, Čikovi nisu rođeni sa puno mozga. Oni skoče ponovo na obalu i pokušavaju iznova i iznova, nikako da nauče da pređu na drvo. Drvo pluta, a blato ne. Ali ne nikako da se opamete. Možda će naučiti da plove po nečemu što pluta. Ali šta da radimo, kad vam gušter kaže, on ne laže. Stvarno misliš da će neko poverovati u to? Da! Da! Evo sada tačne priče. Iako su ribe, Čikovi mogu da dišu i na vazduhu i na vodi. Za disanje pod vodom koriste škrge, ali na kopnu moraju da nose vodu sa sobom u škrgama. To je neverovatno! Kao ronjanje unazad! Ako nađu dovoljno vode da napune svoje škrge, mogu ostati na kopnu nekoliko dana u potrazi za hranom. Ali kako to uspevaju? Pomoću pektoralnih peraja sa obe strane tela koje ih vuku napred, pomalo nalik nogama.
Jako mali broj riba može loviti i u vodi i na kopnu. To su stvarno ribe na suvom! Neverovatno! Pazi, Henry, kajmani i dalje nešto love. Wow! Izgleda da je njima lako. Pitam se, da li je tako? Neke životinje imaju jako dugačka putovanja, koja se nazivaju migracijama. Jel bi voleo da pokušaš? Da! Životinje koje emigriraju putuju na velike udaljenosti. Možda bi ti hteo još jednom da razmisliš. Nema problema! Idemo! To bi možda uspelo letećem gušteru, ali većini životinja to nije lako. Ovi gnuji još uvijek putuju. Njihovi čopori umeju da budu jako veliki, brojeći čak do preko milion gnua. Oni nestaju čak ni da bi pravili bebe. Wow! Bebe gnua se moraju roditi u pokretu. U okolini ima previše predatora, suviše je opasno gubiti vreme. Dok ona napuni godinu dana, gnuji će već proputovati nekoliko stotina kilometara. Izvinjavam se, to je neverovatno! Ovo mladunče je staro samo nekoliko sati, ali brzo uči. Ups! Mora da prati čopor skoro odmah po rođenju. Wow! Već može da trči! Trči, gnu, trči! Mladunče ostaje blizu majke. Tako mora, jer uvek ima još jedna reka da se pređe u ovom beskrajnom putovanju i potrazi za hranom. I dok neke životinje prelaze reku dok migriraju, druge, kao što su na primjer kitovi, prelaze čitave okeane tokom svoje godišnje migracije. Ovi grbavi kitovi preplivaju hiljade kilometara svake godine tražeći toplu vodu tokom zime i hladniju vodu tokom leta. Ostali veliki kitovi također idu na neverovatna putovanja. Grbavi kitovi putuju porodično u grupama od po 20 kitova raznih uzrasta. Oni komuniciraju pevajući jedan drugom i svaki od njih ima svoju pesmu, tako da ostali mogu da ga prepoznaju. Ispod okeana! Henry, što to radiš? Hoću da vidim da li ti kitovi mogu mene da prepoznaju. Henry, ovi kitovi moraju dobro da jedu, jer nakon dugog putovanja u tople vode tokom zime ne jedu narednih 6 mjeseci. Uopšte! Ni zalogaj. To je stvarno neverovatno. Ostaju dok njihova mladunčad ne budu dovoljno velika da se vrate u bogate vode Antarktika. Jesi li znao da je odrasli grbavi kit težak kao 40 automobila i ima najduža peraja od svih kitova? Sigurno su mu ta dugačka peraja zgodna tokom dugog plivanja. Isto kao što i dugačka krila ovom albatrosu pomažu da preleti na stotine kilometara nedeljno. Oni imaju najveći raspon krila od svih ptica na svetu. I u beskrajnoj su potrazi za hranom iz mora. Oni sve svoje vreme provode u letu preko hladnog južnog Atlantskog okeana, slećući na more da bi spavali. Neki albatrosi idu na pecaroška putovanja koje traju i preko mjesec dana, prelazeći na desetine hiljada kilometara. Svake druge godine oni sleću na kopno da bi se našli sa partnerom i razmnožavali. Stvarno neverovatno! Ovaj losos, koji naporno putuje, mora da se bori protiv moćne reke da bi došao do svoje destinacije. Lososi uglavnom žive u moru, ali nakon 7 godina vraćaju se svežoj rečnoj vodi gde su i rođeni da bi se i sami razmnožili. Ponekad plivaju na stotine kilometara uzvodno boreći se sa bujicama. To je kao da ideš gore liftom koji ne ide dole. Počinjem da shvatam da velikom broju životinja putovanja umeju da budu jako teška. Tako je, Henry. Nije sve uvek lako. Pa, meni izgleda sve ide od ruke. Nikad ne znaš šta može krenuti po zlu. Ma? Hej! Šta to radiš?
Shvatio sam poruku. Sad vidim da putovanja nisu samo puka bežanja od svega. Životinje putuju zato što su primorane. Tako je, razne životinje su sve vreme u pokretu. Putuju na sebi svojstven način, kao na primjer ova vrsta zvečarke. Ili malo stopiraju kao ova bela čaplja, pod vodom kao morske igle. Ili mormonski cvrčci na kopnu, hodaju, skaču. Ili gmižu poput ovih zmija. Uopšte ne volim gmizanje. Idemo dalje, molim te, molim te. Za neka putovanja u potrazi za hranu moraš ići kroz vodu kao ovaj majmun surlaš. Bilo da si na kopnu, ili u vodi odrastao, ili beba, sve životinje su na zadivljujućem putovanju života. A sada, neverovatne zlatne Gušterovske nagrade za najbolju životinju putnika! Treće mesto, bronzana medalja, ide letećem gušteru koji pokušava da leti u stvari samo jedni. Srebrna medalja ide kamili, koja ne samo što je bez hrane i vode u pustinji, već se nikada ne izgubi. A prvo mesto, zlatna medalja za najbolju životinju putnika ide gnojima koji nikada ne odustaju. Sad mi je jasno da te životinje u čoporima poput gnua moraju stalno biti u pokretu u velikoj grupi sa jednog mesta na drugo. Nikad ne smiju duže da zastanu. To je beskrajno putovanje uvek u potrazi za hranom i vodom. Pa na kraju dana shvatio sam da životinska putovanja nisu samo promjena pejzaža. Tako je, Henry. Bože, teže je nego što sam mogao da zamislim. Traženje hrane, traženje vode, razmnožavanje, sve je to deo putovanja. Čitav životinski svet u pokretu dan i noć. Preko zemaljske kugle. Ali ti si jako srećan, gušter. Koliko god da lutaš, znaš da je kod kuće najlepše. Drago mi je da ja obavim samo kratak put do kreveta. Lepo spavaj, Henry. Dobrodošli u svet zadivljujućih životinskih apetita. Zdravo, Henry. Čini mi se kao da spremaš, da skuvaš nešto dobro. Bonjour. Dobrodošli u Henryjevu kuhinju. Jeste li rezervisali sto? Jer smo prilično prebukirani. Stvarno? Vidi stvarno. Kako ćeš da nahraniš sve ove mušterije? Svi će hteti različite menije. A neki će čak hteti da pojedu jedni druge. Ili je ovo tvoj konobar? To je pravi zoološki vrt. Da ne znaš slučajno šta svi oni jedu? Pa, Henry, životinski apetiti nisu jednostavna stvar. Apetiti se razvijaju na različite načine iz raznih razloga. Neke životinje vole slatkiše. Njam, njam! Dezerti! Neodoljivo ukusno! Druge otkidaju na lešnike. Neki su srećni biljojedi. Šta kažeš? Biljojedi, životinje koje jedu biljke. A, da!
Neke male životinje vole velike obroke, a neke vole lagane užine. On voli morsku hranu. Ovaj orao ima egzotični ukus. Zmija, bljak! Termiti, još jedno bljak! Nekada je lako naći hranu, a nekada nije. Kad si gladan, moraš da držiš na oku svaki svoj sljedeći obrok, pre nego što ga neko drugi ne čepi. Hej, nemoj da plaziš jezik za stolom, nije kulturno! Pa to je jedan od načina da izađeš na kraj sa nepozvanim gostima. Wow! Ovaj će potamaniti i svedoke. A evo još nekoga ko ne poznaje bonton za stolom. Velika ajkula Severnog Atlantika. Joj, strašno! Smiri se, ona jede guštere. Samo mikroskopska stvorenja koje se zovu planktoni. Kako ih uhvati ako su tako mala? Jednostavno krstari naokolo otvorenih usta i usisa sve sićušne planktone zajedno sa 330.000 galona vode na svakih sat vremena. Neverovatno! Znači on mora da jede otvorenih usta! Neka životinska hrana se jako teško jede. Ludo, ali to nije problem za glavnog kuvara Henrya. Pogledaj ovu tehniku koju sam naučio. Da vidimo. Treća sreća. Mislim da je tvoj gost za večeru izgubio strpljenje. Ako iz prve ne uspeš... Odustani! Nemogući su! Niko ne može tako nešto da otvori! Netačno. Samo ti treba pravi alat za taj posao. Ova siva veverica ima oštre zube koji su savršeni za krckanje lešnika. Mnoge životinje jedu lešnike i svima njima su zajednički oštri zubi koji im pomažu da slome tvrdu ljusku. Ovaj glodar ima neverovatno oštre zube. U stvari, on je jedina životinja koja može da slomi tvrdu ljusku brazilskog oraha. To je potpuno otkačeno! Koliko li često on mora da ide kod zubara? Mislim da on ne ide kod zubara, Henry. Šalim se! Još oraka, ne reci mi da i pod vodom ima onih koji ga jedu. Ove ribe iz Amazona bi volele. One vise ispod drveća i čekaju da orasi padnu i da ih smrskaju svojim moćnim čeljustima. Wow, baš ga je brzo zgrabio! Ups, promašio! Ako voliš orahe, a nemaš zube da ih otvoriš, moraš da razviješ vlastitu tehniku. Ova šimpanza za taj posao koristi dva kamena. Osim ljudi, šimpanze su jedne od retkih životinja koje znaju da koriste ovaj alat. Oni su jako mudri! Ja svaki put udarim palac kad koristim čekić. E, to je veliki orah. Tačnije, kokosov orah. Baš volim kad si precizan. Wow, možemo li opet to da vidimo? Naravno. Lo
Glavni kuvare Henry, imate mušteriju? Da vidimo. Pitam se, da li je biljožder? Možda bi moglo... Ta-na-na-na! Trava! Možda je on insektožder. Ta-na-na-na! A možda i nije. Sigurno postoji nešto što on voli. Ta-na-na-na! Henry, tigar je mesožder, on voli meso. Dobro miriše. Baš dobro miriše. Mnoge životinje su mesoždari. One jedu druge životinje. Mislim da ne bi hteli da im neko otme kobasice ispred nosa. Henry, Henry! Nije dobra ideja uzimati meso od mesoždara. A ne jedu meso samo veliki sisari. Evo nekih strašnih pripadnika ribljeg sveta iz Amazona koji su mesoždari. Pidžame! Pirane! Ti kažeš pirane, ja kažem pidžame! Henry, pirana sa crvenim trbuhom ima neverovatno oštre zube. Kada grupa pirana napadne neku drugu ribu ili životinju, one su gotove. Piranini zubi su toliko oštri da neki južnoamerički indijanci od njih prave makaze i žilete. Baš oštroumno! Kada životinje mesožderi love hranu, to znači da će druge životinje stradati. Znam da mi se ovaj deo neće svideti. Ovi afrički gepardi u ravnici Serengeti traže šta će sljedeće pojesti. Mislim da su našli. Gepard obavlja težak posao pošto trči i do 100 km na čas da bi uhvatio gazelu. Ali kad je uhvati, bit će tu i drugih mesoždera koji će hteti svoj deo. Neka stvorenja imaju oko sokolovo da spaze besplatan ručak. Lešinari, jel tako? Tako je. Gepard i njegovi rođaci moraju brzo da jedu dok ne dođu lešinari. Nepozvani gosti! Lešinari iz porodice Grifon obično prvi stignu, a kada počnu da napadaju, to je veliki znak za druge životinje da je tu besplatna hrana. Ovi lešinari koji strašno izgledaju su na vrhu hijerarhije i oni će prokrčiti sebi put do čela stola. Borba za hranu! Ova banda lešinara će nasrtati na geparde sve dok ih ne oteraju. Baš su nepristojni! Bon ton nije najbitnija stvar kada pokušavaš da preživiš u divljini. Još party breakera! Lisica? Zapravo, to je šakal. E, ko bi rekao? Ali čak i ovi lešinari samo kratko uživaju u ukradenom obroku. Video ih je glavni lešinar. A kada stigne tačkasta hijena, niko više nema šanse. Hijena ima čeljusti koje mogu da slome kosti, želudac sa takvom kiselinom da može čak da razloži kopita, a uz to i opasan apetit. Čopor hijena može da pojede celu zebru za samo 15 minuta. Moliću lepo, e to je brza hrana! Vreme je za tvoj specijalni izveštaj. Henry, vreme je za izveštaj. Dođi ovamo, spreman si, zar ne? Sada?
čekamo tvoj izveštaj o navikama ishrane kod zmija. Spreman si, zar ne? Moliću, lepo! Naravno da sam spreman! Ispričat ću vam kako zmija može da proguta hranu koja je dva puta veća od njene glave i to bez žvakanja. Dobro, pretvorio sam se uvo. Pretvorio si se uvo, a? Onda ti je sigurno teško da nađeš odgovarajuće slušalice za Discman u svakom slučaju. To je u vezi sa pumpom za bicikl, mislim, hoću da kažem. Pumpe koriste se da se napupaju gume. Hajde da ispitamo činjenice pa ću vam objasniti. Kad se zmija uželi neke hrane kao što su jaja, ona se urola. Urola? Ništa je ne može sprečiti u potrazi za savršenim obrokom. Kao što je jaje? Što ga? Nemoj to da izgovoriš. Kolika daje? Shvatio sam pointu, Henry. Nego gde sam ono stao? Ja se pitam. A da, nemoj da me požuruješ. E, zmije jako puno vole jaja, ali im je teško da ih pojedu svojim malim ustima i ne znaju da naprave omlet iako njihovi prijatelji pokušavaju da im pomognu, ne znaju kako da nam pupaju gumu pa im preostaje samo jedna stvar, da unajme gorilu. Gorilu? Jel ovdje postoji eho? Da, gorilu. Gorile su jedine životinje koji znaju da nam pumpaju gumu bicikla. One ubace pumpu u zmiju i voila! Zmija je puna vazduha i postaje dovoljno velika da pojede jaje. Ovo je previše. Pa kako misliš da se zmija osjeća? Nekada bude toliko velika da pluta po horizontu sa pticama i ne dobije nijedno jaje. Pa zato pažljivo mora da odabere gorilu kad nam gušter kaže. Nema. Henry, preopširan si. Zar stvarno misliš da će neko da poveruje u to? Da! Vidi, Henry, ova zmija stvarno voli jaja. Rekao sam ti! Ali kada zmija poželi da pojede jaje koje je veće od njene glave, ne treba joj pumpa za bicikl, već ona dislocira donju vilicu, čak joj se i kosti u glavi privremeno razdvoje. Wow! Na taj način jaje može da joj prođe kroz grlo. A onda uradi ovaj zgodan trik. Joj! Ona protrlja jaje oštrim kostima kičme. I tako polomi ljusku. I tako zmija može da popije mekanu unutrašnjost jajeta. I ispljune ljusku. Neverovatno, ali i odvratno. Henry, to delo je ukusno, za koga je? Dosta je bilo jaja i mesa. Kuvam za vegetarijance. Gladni biljojed. Treba će ti još više hrane. Samo nastavi, Henry. Krave imaju 4 stomaka. Znači da imaju još praznog mesta. Za razliku od mesa, biljke ne sadrže puno proteina. Znači, biljojedi moraju da jedu više. Žvaču bolje i treba im više vremena da svare hranu nego mesožderima. Nje. A nisu samo u pitanju krave. Pogledaj ovog majmuna surlaša sa njegovim velikim stomakom. Možda je previše jeo. Ne, on se hrani mladim lišćem kojima treba puno vremena da se svare. Znači, ako u stomaku imaš gomilu zelenog lišća, ništa ti se ne radi. Verovatno ti se samo maše repom. Majmuni surlaši provedu pola svog vremena sedeći mirno i vareći. Kao i ti, majmuni i mnogi drugi biljojedi imaju specijalne apetite. Hej! Oni gurmani ne galopiraju! Ne, već samo pasu. Dugačka krupna trava afričke savane je njima specijalitet. Kada veliki broj različitih biljojeda deli isti dom, važno je da imaju i različite ukuse. Inače ne bi bilo dovoljno hrane za sve njih. Hoćeš da kažeš da nemaju prava na repete? Životinje moraju da jedu ono što nađu, gdje god nađu hranu. Žirafa koristi svoj dugačak vrat da bi dohvatila lišće, što ostali biljojedi ne mogu. Bodlje na onom drvetu, akacije, su jako oštre, ali ne predstavljaju problem za žirafin jezik. To je ujedno i najduži jezik na svetu, oko 47 cm. Izvinjavam se, ali to je neverovatno! Ej, pazi! Da se nije on malo zaneo? Znam da tako izgleda, ali... Šta ali? Meni to nikad nije dozvoljeno! Iako slonovi uništavaju puno vegetacije,
Drveće koje oni iščupaju dok jedu povećava ravnice za ostale preživare. Kako? Ogromna količina vegetacije koju svaki slon pojede u toku dana sprečava šume da preplave ravnice, a većini preživara šume nisu dovoljne. Njima treba trava. Znači slonovi su odgovorni za svu ovu detelinu? To je trava, Henry. Naravno. A sada, Henryjeva neverovatna zlatna gušterova nagrada za najbolji životinski apetit. Treće mesto, bronzana medalja ide australijskoj koali, koja je probirljiva po pitanju hrane i jede samo lišće eukaliptusa. Drugo mesto, srebro, ide kozi koja nije probirljiva i jede bilo šta, bilo gde, bilo kad. Ali moja zlatna gušterovska nagrada za najbolji životinski apetit ide morskoj vidri, koja sa sobom nosi sto za ručavanje i pribor, gde god da krene. Ove morske vidre žive na obali Kalifornije i vole da jedu dagnje, školjke i račiće. Treba da pojedu 30% svoje telesne mase na dan, zato što sagorevaju dosta energije dok plivaju i održavaju toplotu u hladnoj morskoj vodi. Zato rone do dna da bi išli u kupovinu morske hrane. Jedini problem je što njihova omiljena hrana, dagnje i krabe, imaju jako tvrdo pakovanje. Ali vidra ima svoj sistem za otvaranje. Prvo potraži neki veliki kamen, a onda legne na leđe i koristi kamen kao dasku za seckanje. Razbijajući tvrdo ljusko kamen. Ponekad čak nose omiljeni kamen sa sobom po ceo dan pod svojom miškom. Zar to nije neverovatno? Da, Henry, zaista. Hej, glavni kuvaru Henry, kako napreduje jelovnik? C'est magnifique! Ima ponešto za svačiji ukus. Šta? Izgleda da se kozi dopada ceo meni, Henry. Ha? Kao što znaš, koza će pojesti gotovo sve, čak i to što si ti skuvao. Možda će mu se sljedeći put više svideti sa kečapom. Pa, Henry, mnogi druge životinje imaju vrlo neobične apetite. Ove ptice, fregate, koje žive u južnom Atlantiku, poznate su kao morski gusari. Gusari! Dižite jedra, napunite topove, zaključajte kolače! Henry, oni ne jure tvoje kolače, oni ribu jedu. I to je otprilike to. Ali zašto napadaju onu pticu? Jer je ona bluna. Ne razumem! Ptice fregate su naučile da prepuste drugima da obave težak posao za njih. A onda kao pravi gusari ukradu od nje šta im treba. Čuvaj svoj zamrzivač! I onda jadna bluna mora ponovo da ide na pecanje. Ej, jadna ptičica! Ove ptice fregate imaju velike apetite i loše su naravi. One jure blune sve dok se dobro ne najedu. I nagrada za najbolju blunu ide...
Šta je to? To je jegulja vuk. Nije mi dobro samo dok ih gledam. A ovo je bodljikavi morski jež. Jeguljina omiljena hrana. A kako to jede? Usta ove jegulje su naročito ojačana da bi sprečila povrede od tih bodlji. Wow! Evo još jedne neverovatne životinje koja ima specijalni režim ishrane. Miš pecaroš. Miš pecaroš! Da, ja sam gušter i jedriličar. Zaista je tako, on živi u Južnoj Americi. Vidi ti ovo! Kao i morskoj vidri, mišu pecarošu treba puno hrane da bi njegova telesna temperatura bila visoka i stabilna. Uhvatio je jednu! Baš je smešan! Mislio sam da svi miševi jedu sir. Izgleda da stvarno o ukusima ne treba raspravljati. Pa, Henry, da li ti je sve ovo pomoglo za tvoj životinski restoran? Hej! On mi jede zaradu! Nije uopšte lako držati restoran kada mušterije jedu tako različite vrste hrane. Uvek je prepuno pored toliko biljojeda koji jedu biljke, mesoždera koji jedu meso i svaštoždera koji jedu sve i svašta. Ne mogu da sakupim energiju da nastavim sa radom. Toliko gladnih usta, mislim, to nije prava karijera za mene. Hej, konobar! A sada osoblje neće da pomogne u čišćenju. Vidi kakve su mi ruke od pranja sudova. Henry, sigurno si premoren. Nisi imao vremena ništa da prezalogaj. Zato, evo specijalnog iznenađenja. Čokoladne bube. To mi je omiljeno! Zapamti, životinjski apetiti mogu biti jedinstveni i neverovatni, baš kao i tvoj, Henry. Nego šta? Idem da vidim ima li još ovih životinjica prelivenih čokoladom. Bon appétit, Henry, i au revoir! Došli u svet zadivljujućih životinskih prerušavanja. Gde je? Zdravo, Henry, šta radiš? Nešto. Ma hajde, Henry, šta si smislio? Znam da je tu negde. Pitao sam se gde mi je to. Henry, juhu. Henry. Tebi se obraćam. Henry. Izvini, tražiš Henrya? Henry nije tu. Henry! Žao mi je, sigurno ste me pomešali sa nekim. Znamo da si ti, Henry. Ako ti trebaju savjeti o prerušavanju, pogledaj neke od eksperata. He? Mnoge životinje su našle razne načine da ne budu viđenje kad to ne žele. U redu, u redu! Kod ovih majstora prerušavanja glavno je da ostanu skriveni. Majstori prerušavanja, ovdje nema ničeg! Ups, izgleda da ipak ima. Dobro. Ko se još ovdje krije? Čekaj malo, namirisao sam pacova.
Vidim zmiju! Prerušavanje pomaže životinjama da ostanu sakrivene. Tačkice, pruge, dvojnici. Ima raznih načina da se životinje utope u predeu u kom žive. Ha? Zašto gledamo ptičiji izmet? To možda izgleda kao ptičiji izmet, ali to je zapravo prerušena gusenica. Razmisli malo, ko bi još teo da pojede ptičiji izmet? Bljak! Ovde nema dobrovoljaca za to! Ili providnu ribu! Jel, vidio sam buljavo čudovište! Ljosnata riba se zakopa u pesak, ali njene oči i dalje iskaču motreći na opasnost. Riblja posla! Ta prerušavanja su sjajna, ali... Šta ali? Voleo bih da nađem neku jako dobru masku. Hej! Još uvek pokušavaš da smisliš kako da se prerušiš, Henry? Aha, ova košulja i nije baš neupadljiva, zar ne? Reci mi šta ta lopta ima zajedničko sa ovim stvarima? Pa pruge! Da, pruge su odličan način da se životinje utope u sredinu. Ali ove pruge jako štrče! Koliko zebri vidiš? Te pruge znače da grabljivci ne mogu da dokuče gde počinje jedna zebra, a druga se završava. Gepardi mogu da vide samo crno-bele nijanse, zato im se zebrine pruge ne razlikuju od trave. Pa kako ih onda uhvate? Jedan od načina je da pokušaju da razdvoje krdo i uplaše mladunca da izađe na otvoreno gde ga gepardi mogu bolje videti. I tako mogu lako uočiti svoj obrok. Ali ne ovog puta. Ovaj gepard je samo krenuo u šetnju. Hej, pogledaj malo bolje. Vidiš li nešto? Da, ovaj ne, ali... Nema ali. To je opet zbog pruga. Kad se antilopa Bongo pojavi spram prošaranog šumskog svetla, to je savršena kamuflaža. Upravo si! Životinje se stvarno zadivljujuće prerušavaju. Sad ih vidiš, a sad ne. Ili sad ih ne vidiš, a sad ih vidiš. Prerušavanje može pomoći životinjama da izbegnu da postanu nečiji ručak, bilo da žive na kopnu, u vazduhu ili u moru. Osmonogi oktopod može da menja boju čak i teksturu svoje kože da bi se uklopio u sredinu. Ali čak i ovaj majstor prerušavanja mora biti oprezan. Uspuna jegulja! Ne brini, oktopod ima još jedno keca u pipku. Oktopod može da ispali oblak mastila kako bi umakao i opet menja boju i teksturu, utapajući se u stenu da bi se oporavio. Gde je otišao? Kako oktopodu polazi za rukom da tako menja boje? Isto kao i sipi. Oboje imaju specijalne ćelije kože koje funkcionišu kao tubice sa bojom. Što ih više stisneš, izađe više boje. I obratno. Sipe čak mogu svoju boju ponovo da usisaju. Ali ne moraju sve životinje da budu umetnici brzog prerušavanja. Morske igle se samo njišu kao travke morskih algi i utope u sredinu. Baš zgodno!
Sećaš se kako pruge koriste da bi zavarale lovce? E pa neki lovci kao što je tigar koriste svoje pruge da bi se sakrilo od plena. Henry, jel me slušaš? Šta radiš to? Prerušavam se, vidiš? Izgledaš smešno. Šta? Veoma impresivno, Henry. Sad stvarno izgledaš drugačije. Možda sam malo preterao. Sigurno nećeš dobiti nagradu za originalnost. Nagrade! Dobra ideja i nominovani za najbolje životinsko prerušavanje su: treće mesto, ptica patu koja izgleda kao panj, on je desno. Sledi na drugom mestu ptica koja izgleda kao... Hvala ti, Henry, a ko je pobednik? Pobednik je originalni brzi prerušivač od kojeg nam se zakolutaju oči, sjajni kameleon! Ovo ne pokušavajte kod kuće. Henry, jesi li me čuo? Rekoh ne pokušavajte kod kuće. Kako si? Kameleoni imaju neverovatnu sposobnost da menjaju boje da bi se uklopili u okolinu, pa čak i raspoloženje, kad su ljuti ili zaljubljeni. Morate biti gušter da bi vam se dopalo takvo lice. Ali menjanje boje je korisnije kod hvatanja plena. E to moram da vidim. Gledaj, ovaj kameleon prati svoj plen. Neće imati problema, jer ga niko ne može uočiti. Mislim da i tebe i kameleona očekuje iznenađenje. Kameleoni jedu bube, ali insekti na ovom drveću su spremni da se brane sopstvenim načinom prerušavanja. E, to je mudro! On je miran isto kao i grana koja se njiše na vetru. Tako je. Kameleoni love po pokretu. Tako da, ako je njihov plen miran i prerušen, prevarit će kameleona svaki put. Momci, ne pomerajte se! Šta je to? Je li to buba? Kameleon može da gleda u dva smera istovremeno. To je baš zgodno za prelaženje ulice. Pre nego što se konačno ne usredsredi na svoj plen. Zdravo! Henry, okreni taj brod! Hej! Ne skroz! Nadam se da neće potonuti. Jau, morske trave! Uzbuna! Izgled može da prevari. Znaš, morski korovi kriju bezbroj stvorenja koja ceo život provedu njišući se sa njima. Ovi podvodni stoperi daju sve od sebe da se uklope sa dekorom, jer se u svakom uglu negde krije riba zvana morski đavo.
pogledaj samo kolika su joj usta. Wow, nije se prerušila da bi se sakrila, već da bi napala. Nažalost, gomila životinja se prerušava, a da to nije u svrhu odbrane. Sa okeana došli smo do reka, a tu nas čeka još prerušavanje i još iznenađenja. Ovim malim neonskim tetrama bilo bi bolje da budu oprezne, jer je nešto bacilo oko na njih. Šta? Ko? Gladna riba list. A ako ih ona ne uhvati, uvijek tu vreba nešto drugo. Da budemo precizniji, kornjača mata mata. Meni predeluje da je ovo neki tata mata za ubijanje. Eno još jedne. Ta mata mata kornjača je prilično ružna. Mislim da bih se radije prerušio u nešto privlačnije. Kao na primjer? U samog sebe. Henry, vreme je za tvoj specijalni izveštaj. Henry, vreme je za tvoj izveštaj. Dođi! Spreman si, zar ne? Sada? Čekamo tvoj izveštaj o krabi dekorateru. Moj izveštaj se zove Kako je kraba dekorater dobila ime? I kako je dobila ime? Pa, postojala je jedna kraba koja je živela po talasima duboko u moru. A tamo nije tako udobno. U svakom slučaju, na dnu mora zna da bude jako dosadno. To je zato što tamo možeš da gledaš samo u pesak. I morsko kamenje. I školjke. Ne police, već školjke. Tako je već bolje. Ali jedna kraba je došla na briljantnu ideju. Setio se da bi njegov dom bolje izgledao sa dekoracijama. Ne novogodišnjim dekoracijama. Dekoracijama u kući, ali nije imao svoju kuću. Ne, on je živeo na dnu mora. Gdje je sve prekrio morskom farbom, sa svakakvim bojama, uljanim bojama, temperama i vodenim bojama. I sve je obojio u bojama duge. Ali mu je ipak narandžasta omiljena boja. Ostala okeanska stvorenja su vidjela njegove slike i pitali su ga kako da oslikaju i njihove okeanske domove. I tako je zgrnuo mnogo para zahvaljujući dekoracijama, ne dekoracijama na torti. Slikao je po zidovima i tavanicama. I tvoju kuću će prefarbati samo ako mu platiš. Znači, u slučaju da je neko i dalje zbunjen, tako je kraba dekorater dobila ime. Henry, stvarno očekuješ da neko poveruje u to? Pa, možda. To je glupost. Pravi razlog što se zove kraba dekorater je zato što ukrašava ili maskira svoje telo stvarima koje pronađe na dnu mora. Hej, da li to morsku sazu golica? Da, i to na pravom mestu. Golicanje tera morsku sasu da se uhvati za stene, a onda joj kraba dekorater daje novi dom na poleđini svog oklopa. Hej, jesi li siguran da to nije kraba navijačica? 1, 2, 3! 1, 2, 3! Ako je kraba napadnuta, grabljivac rizikuje da ga ubode sasim pipak. A možda je samo danas loša frizura? Oh, Henry. Mnogi životinje usisavaju vazduh da bi izgledale veće nego što stvarno jesu. Henry, nemoj da ideš predaleko sa prerušavanjem. Kako to misliš, nemoj predaleko? Ponekad je korisno biti na duvenku. Zmije i gušteri se ne slažu uvek. Ova zmija je samo krenula u jutarnje gmizanje, ali ovaj gušter neće da rizikuje. Zašišti i odjednom se napumpa, od čega se zmija praktično šokira.
Vreme je da idemo dok ova zmija traži neki manji zalogaj. Hej, šta kažeš na ovu ukusnu žabu? Wow! Ova krastača koristi isti trik sa naduvavanjem, pa zmija misli da je ona prevelika da bi je pojela. Opet su je prevarili! Vreme je da i zmija izvede jedan trik. Kakav trik? Ova zmija je lažna kobra. Nije ni upola smrtonosna kao njena otrovna rođaka, ali može da širi svoju košuljicu da bi delovala veće i agresivnije. Ali je prepala onog guštera. Baš mu je pokazala. Henry, šta kažeš na igru glave repovi? Nego šta, kako se igra? Pogledaj ove slike. Neke su glave životinja, a neke repovi. Moraš da pogodiš šta ide s čim. Ovo je suviše lako, ortak. To je glava zebre i... Ne, to su samo primjeri. Hoću da počneš od ovog strvodera. Glava ili rep? Ne, glava je... Mislim, ne, to je rep. 100%. Šta kažeš na nešto lakše, Henry? Aha! Ovo izgleda kao oko, znači to je sigurno glava. To je leptir sova. I želi da misliš. Veliko oko sove na njegovim krilima pomažu da se uplaše grabljivci ili da misle da mu je glava na drugom mestu. Zbunjen sam! Baš tako. To je da bi se napadači zbunili. Glava je levo, a rep desno. Pogrešno, to su lažne oči na repu tropske ribe siklid. Znam, repovi! Dobro je. Ovaj leptir trlja krila jedno od drugo da bi imitirao pokrete pipaka. Kakav glumac! Prevario bi svakog lovca! Gluma, ha? Spreman sam za završnicu. Meni se obraćate? Bio bih ništa bez svojih obožavalaca. Vi me volite? Stvarno me volite, zar ne? Tipično za Henrya. Glumi budalu kao i obično. Zašto ne prepustiš glumu profesionalcima, na primjer najvećem glumcu u svetu reptila? Zmiji s prasećim nosem. U redu, nisam baš ponosan na svoju glumu. Kad se ovo stvorenje uplaši, igra ulogu opasne zvečarke. Može čak i da zazveči. Ali ne vredi mu ni da zveči, kad opasnost preti od indigo zmije, jer one jedu i zvečarke. Zato on igra ulogu svog života, glumi dramatičnu scenu smrti. Mislim da joj je malo izveštačena gluma. Ako mrtva ne deluje dovoljno neukusno za jelo, onda izbacuje smrtonosni smrad od kojeg se prevrće stomak svakom predatoru. To zadovoljava publiku. Indigo zmija ne želi da pojede nešto od čega će biti muka ili što je zarazno. Da povratiš od muke! Kakav glumac! Bravo! Bravo! To je snežna sova. Hej, zar je već Božić?
A ja nisam ni jelku ukrasio. Ne, snežni uslovi ti mogu pokazati kako se životinje prerušavaju u hladnoj klimi. Ne, shvatam. Sova ima beli kaput da bi se teško mogla primetiti u snegu. Da, ali snežna sova ostaje bela cele godine, a ostale životinje se menjaju u belo samo kada pade sneg, kao ovaj zec, na primjer. Bez obzira na doba godine, životinje se oslanjaju na prerušavanje. Videli smo tufne, pruge, dvojnike, ali na kraju životinsko prerušavanje je pitanje života i smrti. Samo tako nastavi, maleni, ja navijam za tebe! Pobegao je! I Henry, pitam se, da li si naučio nešto o kamuflaži? Da, ne dozvoli da te jure gladni vukovi, ali ako se to desi, obavezno se dobro zamaskiraj. Ipak, bilo bi šteta da priroda nije podarila životinjama prednosti i zaštitu zadivljujućeg prerušavanja. Da. Pametno se kamuflirao ovaj zec, zar ne? Nadam se da su ti sva ta razna prerušavanja pomogla da nešto odabereš. Henry, hoćeš li tufne ili pruge? Tufne! Nemo da mi pričaš o tufnama! Ovako me svako može uočiti. Bolje da to prepustim majstorima prerušavanja. Zdravo! Zdravo!